Nemojte zaboraviti da su Makedonija i Kosovo bure baruta koje će dovesti u pitanje opstanak Evropske unije jednog dana. Ja ovo ne pričam na pamet, da bi pričao samo čisto da bi gledalci to čuli. Znači, Makedonija je jedno podložno tlo da krajem 2015. godine ima ozbiljan problem sa terorizmom. I čak, po mojim saznanjima, će imati nekoliko akcija na teritoriji Makedonije, odnosno Srbije. Znači, nekada 2015. kraj od 2-3 mjeseca su nadvor od Makedonije. Ne, oni će dejstovati u Makedoniji. Znači, dejstovati u Skoplju. I dejstovati u Beogradu. Ali, to što oni rade je samo prividno. Oni treba da skrenu pažnju i da vas drže u strahu. Znači, terorizam se ne radi zbog toga da bi neko nekog ubio. Nego se radi na tome da i jedna i druga populacija se plaše. Znači, koliko se plaši makedonska populacija, toliko treba se plaši albanska populacija.